čitamo drugu poslanicu sa Ugljanima, drugu glavu, stihovi 10, 11 i 12. I sa svakom prevarom nepravde među onima koji ginu, jer ljubav i istine ne primiše da bi se spasili. I zato će im Bog poslati silu prevare, da ga ulaže, da prime sud svi koji ne verovaše istini i govoreše nepravde. Dragi moji, mnoge su nikli na Boga. Narod koji ne želi da veruje, neće da veruje, mnogo viče na Boga. Bog mu je kriv. Nisu oni krivi. I ovaj 11. stih pogotovo kaže, zato će im Bog poslati silu prevare da veruju laž. Sa mnogima sam pričao i mnogi kažu, eto vidiš, Bog sam šalje silu prevare. Šta sam ja tu onda kriv? Dakle, opravdati sebe, a baciti dalje na Boga, krivicu. Zašto je to tako? Da li stvarno istina ne može da se pronaći? Ili ljudi više vole laž? Biće da je ovo drugo? Biće da je ovo drugo pitanje. Sa svakom prevarom nepravde među njima, među onima koji ginu, jer ljubav istine ne primiše. Da prime sud svi koji ne verovaše, kaže 12. stih, ne govoreše nepravde. Kako znamo da volimo pravdu? Kako znamo da ne volimo nepravdu? Kako to možemo znati? Kako se ponašamo? Šta volimo? To može svako za sebe da donese odgovor i zaključak. Sa kakvim ljudima volimo da se družimo? Šta upijamo? Da li volimo ogovaranja, klevete? Da li volimo priče sa ljudima koji nam to donose? Da li smo otvorili naše uši da čujemo takve stvari? Imamo to strano, jer nam se to ne sviđa. Kako provodimo svoje vreme? Uz televizor je jako lako izgubiti vreme. Možete da sedite uz televizor satima i nikom ništa, da uopšte niste svesni da je prošlo određeno vreme. Pa da mi volimo to? Pa sigurno da volimo, čim provodimo vreme, toliko uzmemo. Da li volimo da gledamo reality show? Evo, vidim, ne možete da ne primetite. Najave novih farmi, velikih bratova i koje čega. Da li uživamo u takvim stvarima? Da li smo spremni da 3 sata sedimo i da gledamo te velike duhovne priče tamo koje se događaju? Da to tako prepoznajemo? I većina ljudi kaže da su to gluposti. I kaže i da ne gleda. Ali povremeno prebace pa šta to govori o njihovim srcima? Njihova srca vole takve stvari. Tako li ćemo? Tako je. Boji se da je pravo zastiš. Da, oni to vole. Ali kada treba doći u crkvu, znate, dugo traju službe. Službe su predugačke. Sat vremena, sat i po, dva sata u crkvi. Šta da radim 2 sata u crkvi? A 2 sata u kafani, nije ništa, proleti. 2 sata pred televizorom, proleti. Fudbalska utakmica sa produžecima, teniski meč. Koliko traje? Koliko traje kad odemo kod nekoga na kafu? Ali 2 sata u crkvi, to je baš mnogo. Kako proslavljamo Boga? Da li nas je prevarila laž? Da li se držimo istine? Svi oni koji neće istinu, dobit će laž. Neće da veruju istinu, dobit će laž da veruju.
I te kako će da veruju laži? Zato što vole, što to odgovara njihovom srcu. Čovjek ode na neko ostrovo pre koliko 200 godina i pronađe neki tamo dokaz pod navodnicima da je svijet nastao sam od sebe. I to svi veruju. To svi hoće da veruju. To se uvede u škole, to razmišljuš da izbaciš. Iako je svima jasno da je to budalaština najveća na svijetu. Ali ne, to je još uvijek u školi. Šta će nam Bog? Izbacimo Boga. Bog nam ne treba. On nam samo smeta. Ne mogu da živim kako ja hoću. Moram da slušam nekog Boga tamo. I onda ćeš da dobiješ laž. I nju ćeš itekako voleti i verovati. Ali, dragi moji, sa tom laži ćeš i propasti. U tome je razlika. Da tu nema te krajnje tačke, onda to ne bi bilo tako tragično. Ali postoje dva puta. Jedan put vodi u propast, takav put vodi u propast. A postoji put koji vodi u život, večni život. Danas drugi hrišćani ne veruju uopšte u večni život. Ja kažu da nema, posle smrti nema ništa. To nisu to hrišćani. Hrišćani, oni kažu da su hrišćani. Oni kažu da su hrišćani. I to mnogo bolji od nas hrišćani. Ali ne veruju da postoji večni život. Znači, veruju u laž. Jer sam Gospod je to govorio. A oni kažu da su sledbenici tog Gospoda, ali mu ne veruju. Nego veruju u druge laži. Razmišljamo. Svaki razgovor sa nekim ili bilo šta traži, ili rad, ili bilo šta traži, pa laži. Ako neko dođe i nešto vam govori, on zahtjeva vašu pažnju, morate da ga slušate. Ako sednete pred televizor, to zahtjeva vašu pažnju. Ako uzmete da idete na internet, to zahtjeva vašu pažnju. Ako hoćete da radite nešto, to zahtjevajte kako vašu pažnju. Možete ništa ni o čemu drugom da razmišljate. Sve traži svoju pažnju. Zašto bi sve to drugo bilo toliko zanimljivo i toliko bitno nama, a naš Bog kad traži od nas pažnju, izvini Bože, ali imam ja drugi posao. Ti znaš, ja moram danas da uradim to i to. Ti znaš da bi trebao da odem tamo i tamo. A znaš da bi voleo da odgledam ovaj film ili fudbal. Sve tu u redu. A nas to sve odlači. To nas sve odlači od Boga. I nikad, ako tako dopuštamo takvim stvarima da nas odlači, nikad nećemo imati vremena za Boga. Iznenadit ćete se. Vi nikad nećete imati vremena za Boga. Đavo ne da vam vreme da vi trošite na Boga, ne. On će gledati da vas zaposli bilo čime. Samo nemojte biti sa Bogom. Nemojte razmišljati, nemojte se moliti, nemojte čitati Bibliju. A sve drugo što radite, ja, samo da ću ja lako, samo vi to radite. I kad zato će Bog poslati silu prevare da veruju laži. Ali šta? Ali da prime sud, to je problem. Da prime sud svi koji ne veroše istinu. Nego voleše nepravdu. Svi će se složiti kada Bog izrekne presudu. Kada udari tim svojim nekim čekićem tamo, šta kako će već biti. Svi će biti. Dobrodošli. Svi će se tada složiti. Neće niko reći nije to isto. Svi će to priznati. Izvolite, imate mjesto ovdje na prepoštu. I šta da kažemo na kraju, jer nažalost dolaze na sam kraj, ali tako je. Šta da kažemo na kraju za naš molitvenik? Šta nam zaokuplja pažnju? Šta nam zaokuplja pažnju? Šta nam zaokuplja pažnju? Događaj u ovome svetu. Televizor, internet, sportovi, kladionice, kafane. Posete neke prijateljske, gdje tamo odemo pa pričamo, čavrljamo bilo šta, 2 i 3 sata, proleti nam ovako brzo.
a u crkvi nam je puno. Jednom nedeljno, pa šta će svake nedelje? Pa ne kaže zašto sad i dan pijete kafu sa tim i tim i pričate ko zna o čemu. To nije puno. A jednom nedeljno doći u crkvu, a čemu? Boži narod mora da misli pravo. Boži narod mora da da slavu Bogu. I Boži narod mora da bude svet ljudima ovo. Jer ako nismo takvi, promašili smo te, znate kako u školu deca pišu pismeni i tamo im nastavnica kaže, a ti si promašio temu, pričao si o nečem sasvim drugom, a ne o onom naslovu koji si treba da pričaš. Tako i hrišćani. Ako više vole da provode vreme na nekim drugim stvarima, a ne sa Bogom, u molitvi, u čitanju i sa Božim narodom, promašuje temu zašto ga Bog drži na ovoj zemlji. Jer nas Bog nije spasio samo da bi mi bili spašeni, nego da bi proslavljali Boga i da bi bilo svetlo narod oko nas. Ako tako ne budemo raditi, bit ćemo i tekako zavedeni. I nećemo biti bolji, ne, bit ćemo sve gori. Bit ćemo sve gori, da će na kraju Bog morati da nas uzme kraj vremena, sa zemlje da ga ne ružimo. A koliki ćemo biti sablazan ljudima oko nas? Koliki su sablazan oni koji kažu da su vernici, a znate da ne žive kako treba? I te kako ljudi gledaju. Jer oni ljudi, u tim vernicima, ljudi okolo gledaju samo Boga. Ako njihov, ako Boži sluga se tako ponaša, onda znači i Bog je takav. Dakle, lošu sliku o Bogu šalje prema. Svi koji ne veruju istinu, verovat će laž, kao što kaže ovaj naš tekst. Razmišljamo. Slava našem Gospodu za sve. Amin. Amin.